ekipa na Facebooku postoji, Bajro i Brohare svaki dan se broji. Zastave se viju, oni bitku biju, koji sastav će igrat za našu domovinu? Vasil, Seo, Katatar i Deda, kaže Hare tako ja Bajro učan gleda. Hadži Ahmetović je valjda konačno u vezu, al mu Ibro kaže Tahirović igra Barbare.